su najveći toleranti u kući. Ko je? Ustanem da te pitam, pa. Šta ćeš biti? Ne, hoću kaži da sam ja drugačija napolje i ovdje. Kažem da možeš ovdje ljude, da lažeš sve, da petljaš i da manipulišiš i to je. Znači, a... Šta? Pa to radiš i napolje, to radiš i ovdje. A to je foliranje. Druže, ti si ispolirao ceo brak. Ti ću to kaži nekomu foliranje. Jeste, tako je. Kristina, neki Kristina, ne znaš kojom Kristina. Ona je dojih tijela. Vidiš kako te je nagu u glavu. Ovo je klasičan Kristina. Ima nagu u glavu. Ona je to. A neću kažem da ne budem liče i ostavim.